svima, ovdje je Cambridge LPS i danas ću pokazati nekoliko novih stvarčica. Samo da se zna, još smo u studiju, ovo je samo jedna slika koja prekriva studio. Pošto nemam pauzu, pokazat ću vam nove stvarčice da prekrivam kameru, jer moram da se ustajem i tako to. I stavim sam ovdje jedan cirkon, vidite ga? Sladak je, sviđa mi se, jako mi se sviđa. I hajde da krenemo. Prvi Little's Pet Shop je ovaj koker. Da, ovaj koker, baš je sladak. Mada sada ne mogu da ga otvaram jer su mi nedostupne makaze. Ovako on izgleda. Sladak ima zelene okice, da. Baš je sladak. Možda u sljedećem videu ga budem otvorila i pokazala vam. A drugi LPS je LPS koga nisam mogla da izdržim, da ga ne otvorim. Bio je u kesici i nisam znala koji je. To je ovaj LPS, vidite kako je sladak, mali dabar. Evo originalija. Nazvala sam ga Artur i on je vlasnik hotela. Izvini, Arture. Znači, to je to. I imamo još novih stvarčica. Dva nova Shopkinsa. Da. Evo, to su ova dva. Ovu kaubojsku čizmicu. Nisam mu zapamtila ime. Koji je ovo broj? On namiguje. Da, baš je sladak. Njega. I ovaj osveživač prostora, valjda. Valjda, nemam pojma. Evo ga iza i evo ga napred. On kao šalje poljubac ili šta već. I ovu korpicu. Unutra sam stavila jednu sliku. Ali nije zaljepljena. Tresti se. Evo. To je to. I to je to od Shopkinsa. I kupila sam jednog Zelfsa. Sad ću vam pokazati. Evo ga. Novi Zelfs. Nadam se da mogu s jednom rukom otvoriti ga. I da li mogu. Ovako, pridržat ću ga. Evo ga, ova kartica. Čarobna kartica, svetleća kartica. Neka bude ovdje. I ovog čupavog Zelfsa. Da. Šalani sladak, mali čupavi. Kao preliv od jagode. Uvijek kosa. Da. Malo mu na stranu treba da je bude. Ne znam kako će nazvati. Šećerlema, tako je. Šećerlema će se zvati tako. Znači, dali smo njoj ime. Ovo mi neka tu. I zadnje je ovaj magnet krofnet. Tako je. Krofne magnet, baš je ukusan. Ne možete da vidite od ove gluposti gde mi pravi magnet. Evo ga, vidite od crno, vidite. I ovako, i ona se zalepi. Ne zalepi se, nego stavi se na frižideru, može. To bi bilo to. I vidimo se u sljedećem videu. Zdravo!